Treće je da smo uradili taj tromesečni, zadnji tromesečni izveštaj za zadnje tri meseca u 2022. godini, što na kraju daje jasnu sliku o poslovanju u celoj prethodnoj godini. Nije to završni račun, ali već daje otprilike stanje kako će biti na završnom računu. Dakle, iskazali smo dobit od preko 32 miliona dinara i to je, eto, delo je tako veliko, nije to, da kažem, realno, nije to realno dešavanje. U toj dobiti velikim delom je zasluga i ovih donacija koje smo dobili. Dakle, donacije koje dobijemo mi moramo knjižiti kao prihod, pa je zbog toga ta dobit tako velika. Inače bi, da kažem, mogu da kažem sad realna, ali bez tih donacija dobit bi bila nekde oko 4-5 miliona, što je potpuno zadovoljavajuće. I eto, iza nas još jedne teške godine, stvarno smo se plašili kako će se na kraju sve završiti. Post-covid godina, godina sa ovim ludim ratom u Ukrajini, sa puno poskupljenja, sa ogromnom inflacijom, sa rastom zarada. Eto, na kraju ispalo dobro i ja sam stvarno zadovoljan i to jeste za svaku pohvalu. Plan za 23. godinu nam je usvojen. Bilo je tu dosta smernica od strane Vlade Republike Srbije. Mi smo ispoštovali sve, dakle, pre svega onaj deo oko povećanja najniže cene rada za 14,2% i povećanje zarada za 12,5%, što je nama uvećalo troškove zarada za negde preko 30 miliona, što nije mali iznos. I ja se nadam da će to povećanje bar malo ublažiti, amortizovati sva ona poskupljenja i onu inflaciju koju smo imali i koja još uvek stoji. Tako da nam nije bilo baš lako napraviti taj program u sva ona poskupljenja, poskupljenje energenata, goriva, pa i svega, bukvalno svega što mi koristimo u našem radu. Dakle, poskupila i hrana za pse, i to kažem za nekih 30%, da ne pričamo o autodelovima, kontejnerima, gvožđu i tako dalje. Dakle, opet jedna neizvesna godina, to je izgleda postala naša stvarnost, svaka je neizvesna i na kraju svake godine mi nekako uspemo, da li će tako biti 23. vidjet ćemo, ja se nadam, ali stvarno opet jedna teška godina. Mi smo zaplanirali prihode od negde 425 miliona dinara, negde milion dinara manje rashode, tako da je to kao neka planirana dobit od milion dinara, mislim da će to možda biti i veće. Ali vidjet ćemo, dakle, duga je godina, neizvesna je, ali eto, mi idemo onako hrabro. Nismo odustali od investicija, dakle, prvo ovu najveću smo malo prepomenuli. Biće tu još nekih 10 miliona za neke druge investicije, pre svega, evo, to ću samo još pomenuti, najviše na grobljima. Želimo da uredimo staro pazarsko groblje onoliko koliko maksimalno možemo u takvim uslovima. Znate da su gore grobna mesta, posebno taj stari deo, bez nekih staza, bez nekih prolaza, ali probat ćemo da to što ima, gde može da se izbetonira, da se srede prilazi, da se taj srednji prolaz, taj put asfaltira, tako da će tu biti neke investicije od nekih 4,5, možda 5 miliona dinara, tako nešto vrednije. Normalno, bit će opet i sadnje stabala. Ovu godinu smo završili sa onim rekordom od 1250-60, koliko smo već zasadili. Biće tog i u narednoj godini, bit će tog zelenila, bit će svih onih stvari koje smo radili i do sada, ali kažem, ove dve stvari su ono što bih ja u ovom trenutku istakao.